Hvala, dragi prijatelji. Neću imenovati sve po redu, samo par događaja, anegdotica, vrlo kratko, iz Živojinove detinjstva i iz vojničkog života. Kao malo dete čuvao je vrlo često koze, jednom je zadremao i posle toga dobio velike batine koji se sećao do kraja života. Onda kao učenik u ribničkoj školi, učitelj nije hteo jednog njegovog drugara da on bije za neku sitnicu što je napravio, nego je dao Živojinovu štap koji on nikad nije mogao da udari svog drugara, nego je pustio da ga učitelj pljesne po šamarčinu da mu udari, koji se isto sećao do kraja života. I iz vojničkih dana par stvari. Jednom prilikom posle Kolubarske bitke sreo je jednog našeg vojnika i jednom prilikom posle na Solunskom frontu video je, čuje da jedan naš vojnik gurao je na tovareno magare, međutim ono se blokiralo, nije telo više da napreduje. U tom je naišao, on ga je malo lupkao da krene brže. Naišao je oficir italijanski i lupio ga sabljom po glavi. U tom je naišao Žuća i izvadio revolver i upucao magarca. A ovome je rekao Italijanu, kažu, sledeći put ako nastavite, proći ćete i vi tako.